I kaže ovako, Zvezde Granda 2024. Zvezde Granda nisu više iste, otkad Keva ocene nam piše. Draga Ana, pozdrav Zanu, ti si dobra vila, al vrući krompir meni uvalila. Ovo se samo jednom dešava. Ceca kaže, bolesna je, kažu ceca bila, ali izgleda botoks je radila. Kaže, nagađamo, namere su jasne, čekala je botoks da joj splasne. Ceco, ceco, vidim tvoje muke, beži kući pa šetaj unuke. Viki, Viki. Kuku meni. Kuma Viki, liki, liki, liki. Sve što ceca pritisne i Viki. Kaže, vidim sale, kaže Viki, svima da si skreso. Mene držiš, Viki, za topovsko meso. Istina. Zato Mara mir mi narušava, svi vrištite kad me napušava. Zašto Mara po mom mozgu šeta, ma boje da je kod svoga deteta. I bosanac po mom mozgu šara, šta mu vredim li tam, pardon, glibava mu bara. I kaže, Niška Banja, tanturata, tanturata, ta. Uvek oštar greben, dođeš pošten, al se vratiš jeben. Marija, kaže, duva vetar, kraj Marinog lica, samo da znaš, sanja te breskvica. Glavno jelo, nek ti bude na engleskom spicy. Začinila reperka ti sajsi. Ali Mara kao mala bomba ugrađuje stentove bez tromba. Pa bolje od Bojića, bre. Dom sale, da ne kažem, dom srale, idemo. Kaže, to se tako kaže. Samo sale grohotno se smeje, raste rejting, džepove mu greje. Na reklamu teške pare dao, stanove još nije sve prodao. Šta to su? Znači prodati, jel? Ne, dajde. A prodati, znaš li kad će biti, moraš kebi lokal pokloni. 70 kvadrata je dosta, pa da skočiš sa brankovom. Evo sale, ne budi škrtica, plače Olja, plaču i dečica. Sredit ćemo ti nagaznu minu, mesto Kebe uzmi Severinu. Kebe, šuti sale, smrknu tomu lice, ubiše ga, da ne kažem, Granda pevačice. E, pađi ovo sad, Mili. Igra Mili, kao da ne štima, ko da ima kolac u leđima. Igra Mili, duša mu odana, ne bi sale dao fonograma.
Al na sudu od cece to traži, cecin dinar od svega mu draži. Milija je uhvatila kriza, nema hita, nema ni izbliza. Sad sam na... Kod Sneže je uvek pravo bdenje, kod Saleta ide pomišljenje. Sale, Sale, uriše me keba, oteraj ga, ona mi ne treba. Pa da mirno odem do svog stana, ne treba nam ni bekutana. Hoću, brate, da ostanem sama. Neću nigde života mi moga, idem samo kod ginekologa. Bosanac! Čekaj. Kraljica, kraljica. Pozdravljamo Vanju, ne ljuti se valjda. Dobro, a neka on je... se ljuti kogo doći. Pa nije ženski, muški ginekolog, on je ženski. Ovaj. Kaže, dok Bosanac ornamente pušta, donji lager malo mu popušta. Ej, Dragane, nemoj da me kriviš, Bosnu hvališ, u Srbiji živiš. Kako? Nema Boske ušteđenog centa, ali nema boljeg producenta. To malo se uvučam. Zato Boske kod Saleta prosi, iz konjica pršutu donosi. Reče Sale da sam ovo znao, nikad kevu ne bih ni pozvao. A publika uvek dobra bila, nesebično sve nas nagradila. Bravo, kevo! Sale, brale, želje su ti male, odolje ti za rođendan, evo. Samo otvori i vidi. To ti je Olja moja poklonila za rođendan. 23. april, tako? 24. Evo. Probaj, a ti kupi sočiva. Ne sočiva, nego stakla. Da vidimo. Sočiva. Bravo, Olja, pogodila si. E, i da završimo, naravno, ja se izvinjam svim takmičarima što čekaju. Takmičari, poruka je vama, da će Bog da pevate sa nama i budete bolji od nas. Takmičari, poruka je svima, bešte od nas dok još nade ima.